Ćao svima, ja sam Iva, a vi gledate 6. epizodu podcasta Tampon Zona. Ovaj podcast možete da slušate na SoundCloudu, da gledate i slušate na YouTubeu ili na Mondo portalu. Sve informacije vezane za podcast možete da pratite na Instagram platformi Mondo Ona, kao i na Instagram stranici same emisije Tampon Zona. Moja današnja gošća je Milena Zindović, ćao Milena, ćao. Arhitektica i ekspertkinja iz UN Women-a za pitanje rodne ravnopravnosti i klimatskih promjena. Ja Milenu znam iz hiljadu nekih drugih priča, evo i morala sam pre ovog podcasta da je pitam kako da je predstavim, pošto je znam to sa nekih pet različitih strana, ali danas smo ovde da pričamo o jednoj temi koja, eto, kad gledamo na filmu i kad gledamo neke science fiction stvari, mi se često uplašimo od toga šta se dešava, kada nam se te stvari dešavaju u stvarnom i svakodnevnom životu, nekako ih ignorišemo i često žmurimo na njih. Dakle, danas ćemo pričati pre svega o klimatskim promenama, ali i o rodnoj komponenti u klimatskim promenama. Milena, šta misliš, evo, svakodnevno gledamo i te statistike, različite istraživanja koje se rade na polju klimatskih promjena i koje uopšte ne obećavaju. Ono, to su neke stvarno strašne stvari se dešavaju i ono što je najstrašnije u svemu tome jeste da je čovek faktor zapravo koji je izazvao sve to. Šta misliš, koliko je čovečanstvo zapravo svesno toga šta mu se dešava danas kada su klimatske promjene u pitanju? Pa, rekla bih da je čovečanstvo sve svesnije ako pričamo na tom globalnom nivou. Definitivno ima sve više i inicijativa i raznih poziva, jel, ljudima i ne samo ljudima pojedinačno, nego i firmama, organizacijama i tako dalje, koji su takođe veliki zagađivači na različite načine, da treba da uzmu u obzir, odnosno da smanje svoj karbonski otisak ili druge načine na koje doprinose klimatskim promenama. E sad, to opet, kad se tako gleda globalno, to je jedna slika. Šta se sad stvarno dešava na nekakvim primerima pojedinih zemalja ili pojedinih regiona, nisu svi regioni ni podjednako ugroženi. Da. Makar ovako na prvi pogled se tako čini. Afrika, na primer, je ugrožena, ili ostrvske države, one koje se nalaze blizu okeana, mora, koje se nalaze na putevima ovih uragana, to svake godine slušamo po nekoliko razarajućih uragana, a nama se ovde čini da smo mi nekako zaštićeni ovom našom evropskom kontinentalnom klimom, ali onda nam se desi 2014. ili neke druge godine. Da, evo i ovde isto, sad sam skoro pročitala podatak da su izmerene i u Evropi, a i u širom sveta, neke najviše temperature za ovo vreme. Isto stalno čitam o tim glečerima koji se otapaju i sve to. I nekako sve mi se čini da, evo, mi ovde, ja sad iz ove perspektive nekog našeg regiona, da to gledamo kao neku, eto, sporednu stvar i da time se bave neki dokoni ljudi koji, eto, kao isteruju neku svoju pravdu i bore se za neki zeleni život, a zapravo mislim da je problem mnogo veći. Da, ja se slažem s tobom. U stvari, kod nas često se to pitanje klimatskih promjena, ili uopšte, ja bih to nekako proširila, da budem iskrena, na zaštitu životne sredine, jer nisu sve važne teme samo vezane za zagrevanje planete, nego i za mnoge druge stvari koje mi radimo, koje narušavaju planetu, a to se opet na nas. Da, šta se zapravo podrazumevaju te stvari? Mnogi kad pričamo o klimatskim promenama, oni sad misle to su te visoke temperature i to je temperatura i to je to. Međutim, to iziskuje, mislim, iza toga su mnogo veće i neke stvari i šire. Šta sve obuhvata zapravo? Pa, vrlo je kompleksno i ja nisam ni po obrazovanju, da, ni po struci naučnik da mogu da možda to objasnim do svih kompleksnosti. Međutim, ono što nekako mogu ovako da ovako pomalo laički skrenem pažnju, jeste da zapravo to čitav niz nekakvih promjena koje se dešavaju planeti i životnoj sredini usled, pa pre svega prenaseljenosti, potom tog stalnog ekspanzivnog razvoja kome kao čovečanstvo nekako težimo i koji očigledno je za sada način na koji opstajemo. Dakle, jedna stvar je emitovanje ugljen dioksida u atmosferu i drugih štetnih gasova, zagrevanje planete koje nastaje usled toga što je atmosfera poremećena i njeni sastojci, jel? Što dovodi opet do otapanja, ne znam, glečera i tih polova, severnog i južnog, podizanja nivoa mora, ugrožavanja naselja
koje se nalaze u tim morima, odnosno blizu tih mora, ali i ugrožavanje živog sveta koji se nalazi u morima, ali mi na mnoge druge načine doprinosimo da je taj živi svet ugrožen. Naprimer, otpadom, korišćenjem i te jednokratne plastike, mikroplastikama, koje sad su sve veća tema, to prodiranje mikroplastike u sve, pa onda opet nazad u nas. Da. Potom ugrožavanje zelenila. Gradovi su zapravo, sve ih je više, sve veći broj stanovništva živi u gradovima, a u gradovima je sve manje zelenila i to se opet direktno reflektuje na to da ti gradovi još više greju, opet sad se vraćam na povećanje toplote, dodatno greju ovaj atmosferu, dodatno emituju nekakvu toplotu. Dakle, sve te neke aktivnosti što se nama čini da nije važno, ja sam posekao drvo u mom dvorištu, šta koga briga, to je moje dvorište, pa evo, to je recimo primer kako smo naštetili, jer to drvo nas je hladilo, sad ga više nema, sad se samo grejemo i emitujemo to u atmosferu, dodatno zagrejemo. To je jedan mali primer, a sad pomnoži to sa ne znam koliko biliona. Da, svaka odgovornost ponaosob kad se sve to zbroji, ali pričat ćemo kasnije to o ulozi pojedinca i koliko je zapravo ta odgovornost pojedinca bitna. Malo pre, mislim, ja tebe znam iz neke priče kada smo pričali o nekim arhitektinjama, žena iz istorije i Srbije i Bauhausa i svašta tu nešto, i znam da si se bavila isto i urbanim planiranjem, dakle pričale smo jednom prilikom o tome kako da gradovi budu bolji i bezbedniji za žene, i sad me zanima, eto, kako si došla sad od tog urbanog planiranja, pošto si ga i malo pre pomenula u ovom kontekstu klimatskih promjena, do ovoga da se baviš sad klimatskim promjenama i rodnom komponentom. U stvari je to sve povezano. Da, ja sam to sve to jedan krug. Ja sam to dodatno povezala možda, odnosno ja sam svemu tome dodala tu rodnu komponentu, način na koji se ja bavim tim temama, a to su arhitektura, urbano planiranje, pa sad i dalje taj uticaj urbanog planiranja na klimatske promjene. Naravno da su arhitektura i urbanizam tesno povezani. Uvek je tako bilo. Danas možda čak i nisu toliko povezani koliko su ranije bili. Ali apsolutno jesu. I mi smo obrazovani kao arhitekti na jednom i na drugom polju. Ja imam i to iskustvo iz prakse i na jednom i na drugom polju. A imala sam prilike da pišem jednu analizu za stalnu konferenciju gradova i opština na temu rodne ravnopravnosti i urbanog planiranja i projektovanja. Dakle, da uđem u tu rodnu komponentu kada je u pitanju grad i planiranje grada i projektovanje javnih prostora i javnih površina. I nekako kada sam ušla u tu temu, gde sam ja opet spojila te, jel, meni dve drage teme, sam nekako u taj miks dodala i ovaj treći, a to je zaštita životne sredine, odnosno urbano planiranje koje treba da bude senzitivno i za klimatske promjene i za to kako da zapravo smanji uticaj gradova na klimatske promjene. Dakle, tu su dva aspekta gde urbano planiranje je jako važno. Jedna je da učini gradove rezilijentnim. Dakle, sad, pala je sumanuta količina kiše, šta se sa njom dešava, zašto naše ulice nisu projektovane za to, gde ta voda ide, šta mi sa njom radimo. To je jedan aspekt. Ne moraju biti kiše, može biti jako visoke temperature, jel? Gde je hlad u našem gradu kada je napolju 45 stepenija, mi treba da stignemo na posao. Tako je. Dakle, to su teme kojima se mi kao urbanisti i kao arhitekte izuzetno možemo i treba da se bavimo, a onda je tu i ta tema kako možemo da pomognemo da urbane sredine, koje, kažem, sve ih je više i sve su više naseljene. Znači, poslednje neke statistike pokazuju da već preko 50% svetskog stanovništva živi u gradovima. Dakle, to je stvarno ogroman procenat. Kako sada ti ogromni gradovi, koji sve više rastu, kako mi možemo da smanjimo njihov uticaj na zagrevanje planete, kako možemo da smanjimo ta toplotna ostrva, koji su to načini kroz arhitekturu i kroz urbanizam gde mi to možemo da ublažimo efekt. I na kraju treći, građevinska industrija kao takva je takođe veliki zagađivač. Da, ja sam pročitala neki užasni podatak da će do 2050. godine se desiti 500.000 smrti zbog prenaseljenosti, ne znam, poljoprivrede i svega, miksa svih tih stvari koje će kao da se desi ako nastavimo ovim tempom. Što me onako baš prenelazilo i štrecnulo.
Malo pre si pomenula da to, nisu se svi delovi sveta i planete, dakle, jednako ne preti ista sudbina sa svim delovima, ali kakva je situacija kad su naši prostori u pitanju i klimatske promene? Koliko su ljudi svesni toga šta se dešava i koliko se zapravo toga ovde dešava? Koliko mi trpimo od svega toga? Pa, trpimo i mi. Mislim, definitivno trpimo i mi, to smo videli i na primjeru tih poplava i, ok, bile su te razorne 2014. ali već i 2015. imali smo u nekim delovima Srbije ponovo poplave. Da vi imate 100-godišnju poplavu za 2 godine za redom, očigledno nešto se dešava i to nije baš onda zaista 100-godišnja poplava. Druga stvar koju mislim da svi osjećamo na svojoj koži svake godine jeste da je leto sve užarenije. Evo, ove godine meni se čini kao da smo mi zapravo prešli u nekakvu monsunsku klimatsku zonu, jer ove kiše više podsjećaju na monsune indijske nego na one neke letnje pljuskove koji možda su ranije karakterisali našu klimu. Dakle, definitivno su to neke promjene, možda one nisu tako nagle ili možda nisu tako razarajuće, da tako se izrazim, koliko mogu da budu u siromašnim zemljama. Ipak zemlje Evrope su sve ipak bogatije, jel, ipak je to neki razvijeniji svet, pa i Srbija na neki način spada u to. I ipak su naši građani, dobar procenat je zaštićen, jel, imamo čvrste kuće, imamo nekakve, imamo nekakva skloništa, mnogo je gora situacija nekim drugim delovima sveta, ali opet se i u takvim razvijenim zemljama imamo situacije da i ljudi umiru od preterane vrućine, imamo štete koje nastaju od tih poplava. A prosto je naravno jedno pitanje na koje ja nemam odgovor i koje će se možda tek istraživati, jer to je koliko to se utiče na naše zdravlje dugoročno, šta mi zapravo sebi radimo, to ne znamo. Mislim, to zaista mislim da niko sad u ovom trenutku ni ne može baš precizno da odgovori. Da, ali je definitivno bi trebalo svi da povedemo malo računa. Evo sad kad je bilo ovo sa naplaćivanjem kese, kao da se ne znam ni ja šta desilo, a to je jedna sasvim minorna mera, ali vrlo efikasna. Ali i da. Naše istraživanje je pokazalo da od uvođenja te mere 60% ljudi je smanjilo upotrebu kese. Dakle, efekat postoji. Da, dobro. Dakle, mera je dobra. Da. Naprimer, to je odlična mera i smanjio se, nisu svi prestali da koriste kese, ali... Ja sam primetila da se svest promenila. Primetila sam da ima sad ljudi koji dolaze sa cegerima u prodavnice. Da. Opet ima onih reakcija gde čak sam jednom prisutovala da prodavačica stalno insistira da uzmete kesu, njoj nije jasno zašto se to plaća, naravno ima i toga, ali se menja svest polako i stvarno je definitivno bolje da tako nešto sad postoji da je uvedeno nego da nije. I treba dalje to nastaviti. Da. Mene je, i bavili smo se i tom temom sa UN Womenom i upravljanje otpadom, pa smo se pitali upravo tako neka pitanja, kako sad recimo na pijaci, tamo sad i dalje te kese dominiraju. Da. Međutim, ima jako puno dobrih predloga, mogu se naći na internetu od pojedinaca. Ima jako sve puno pojedinaca, a zapravo meni se čini da su tu uglavnom žene. Dakle, ima jako puno žena, valjda zato što se one možda i više bave domaćinstvom, pa nekako više provode vremena razmišljajući kako da to domaćinstvo bude što efikasnije ili kako da smanje njegov uticaj, jel, negativni. I onda imaju zaista razne načine, vrlo kreativne, ili neki su čak zdravorazumski, ali eto, one su se toga setile, da zapravo smanje otpad koji proizvodi. Sve je više ljudi u Srbiji koji pokušavaju da žive zero waste, da žive tako što će proizvoditi minimalno otpada, ili sve je više ljudi koji pokušavaju da smanje količinu otpada koje prave, što je isto nešto što mislim da se u Srbiji vrlo akutno vidi taj otpad, pošto za razliku od možda nekih drugih zemalja koje otpad spaljuju, koriste na neki drugi način kao resurs, mi još uvek nemamo čak ni sanitarne deponije u većini zemlje. Mislim, to se tek gradi kod nas, a to je u mnogim zemljama već prevaziđena tehnologija. Dakle, mi se još uvek bavimo time kako uopšte da odložimo taj otpad na nekakav sanitarni način, a kamoli šta ćemo posle s njim kad ga jednom budemo odložili. Dakle, možda je nama nije ozonska rupa najvažnija tema, ali evo recimo otpad bi zaista mogao da bude. Da, jer ga je svuda. Da, tako je. Da, sad si pomenula to da je, ti si se i bavila istraživanjem otpada u Srbiji, to ćemo nešto kasnije o brojkama i nekim drugim detaljima vezanim za to istraživanje, ali pomenula si, dakle, žene.
kao grupu koja se tu istakla kao neko ko više brine. Nosioci promjena. Eto, da. I malo pre sam te najavila, dakle, da ćemo pričati o rodnoj komponenti u okviru teme klimatskih promjena. Jel bi mogla da objasniš, dakle, šta podrazumeva uvođenje rodne komponente u ovako jednu disciplinu? Naime, ova disciplina je bila donedavno rodno neutralna i, dakle, nije se uopšte uvodila ta komponenta. Kad je to počelo, kad se uvelo i kako je to sve išlo i šta se podrazumeva? Pa kao i arhitektura i urbanizam isto koji su smatrani rodno neutralnim. Pa još uvijek se zapravo uvodi rodna komponenta. Ne bih rekla da je taj skroz, proces završen. Da, to je traje. Znači. Da. Klimatske promjene generalno zapravo su do skoro bile prepuštene nekako naučnicima kao tema. Jel? Tome neko meri neke temperature, bavi se nečim, ali zapravo niko u tome van tih naučnika ne učestvuje i vidimo na globalnom nivou da mnogi političari i važni politički akteri dalje odbijaju zapravo da oni treba na bilo koji način time da se bave, da se to samo prepusti, jel, nauci. I kao i sve ove stvari koje se mere i vezane su za neke merljive komponente, čini se da tu nema nikakvih drugih komponenti, da je to samo neka matematika ili neka nauka, tu nema ničeg drugog. Međutim, ima. Naravno da ima društvene komponente, a čim ima društvene komponente, mora biti i rodne komponente, ipak su žene 50% društva, da, bilo kog društva. Tako da, a važno je imati tu rodnu komponentu upravo da bismo osigurali da su te mere koje predlažemo zapravo zaista efikasne. I u krajnjem slučaju činjenica je da su žene više pogođene globalno gledano klimatskim promjenama nego muškarci iz jednostavnog razloga što su one globalno gledano siromašnije, a siromašniji ljudi su više pogođeni klimatskim promjenama. Dakle, to što su one svojim društvenim položajem već više ugrožene, ovo im samo nekako nadodaje. Dodatno, da. I zbog toga je važno da razmišljamo o tome kada bilo šta predlažemo što je vezano za klimatske promjene. I ja lično mislim da zaista uvođenje rodne komponente u bilo kakav proces nije uopšte nikakav bauk, niti nešto mnogo teško. Da, što kada, to sve podrazumeva. Zapravo. Kada ja to objasnim, ljudi zapravo na kraju ipak lepo reaguju na to, zato što shvate da to nije ništa drugo nego malo zdravog razuma. No. Apsolutno ništa drugo. Dakle, daću primjer. Kao ekspertkinja u UN Womenu, za UN Women, radila sam sa još jednom koleginicom, Mašom Perović, na zapravo reviziji projekata koji su za temu imali klimatske promjene, odnosno pre svega smanjenje emisija GHG gasova i ugljen dioksida u atmosferu. Dakle, različiti projekti koji su različiti ljudi, firme ili organizacije iz Srbije predlagali kako da se to umanji. Dakle, to je bilo raznih kreativnih ideja sjajnih, a naš posao je bio da pomognemo i da pronađemo rodne komponente u nekim od tih, u stvari u svim tim projektima. Bilo je zanimljivo zapravo vežbati to na neki način, zato što su prvo svi projekti bili iz vrlo različitih oblasti, energetike, urbane mobilnosti, upravljanja otpadom, upravljanja vodama. Dakle, ima tu čitav niz sada aspekata, jel? A u svakom je, u svakom smo mi mogli da nađemo rodnu komponentu. Bilo je stvarno nekih primjera. Također je traženo od samih tih aplikanata na tom konkursu da i oni kažu kako oni vide rodnu komponentu tog svog projekta i tu je bilo bacano zanimljivih odgovor. Naprimjer, jedan projekat je imao predlog, opet jako dobar predlog, mislim, stvarno su bili predlozi vrlo, vrlo dobri. Brodovi kao dodatni saobraćaj u Beogradu, dobre, ali sa motorima koji su zeleni, dakle koji ne emituju izduvne gasove te. I to je super, ali onda sad se to čini tako jedno tehničko pitanje, mislim, imaš brod i staviš taj motor i eto, kakva sad rodna komponenta, šta sad, kakve to veze ima. I oni su u tom stilu nekako i odgovorili, pa dobro, eto, žene mogu da rade na prodaji karata ili kao poslužiteljke na tom brodu. I da kuvaju ručak na brodu. Dakle, promašena tema. A zapravo, pravi način gledanja na tu stvar jeste da ako predlažemo nekakav projekat vezan za
evo u tom slučaju, na primjer, konkretno javni prevoz u Beogradu, jeste da pogledamo malo statistiku, a to je ko se vozi javnim prevozom. U Srbiji više se žene voze javnim prevozom nego muškarci. Muškarci mnogo češće na posao idu kolima i dodatno zagađaju atmosferu nego žene. Zašto ne bismo pogledali ako su već žene većinski korisnici? Dakle, pre korisnici? Svega je bitna neka statistika da se uradi pod kojem ću... Da. Neka rodna statistika. Što je najsmešnije, u stvari mi radimo puno rodne statistike, to je standard Evropske unije i naš zavod za statistiku radi puno podataka, ali ih ne objavljuje i neko bi zapravo morao malo da to iskopa, da traži neke podatke, da to obradi i tako dalje. Ali da pogledamo malo što su možda potrebe ako su nam već žene većinski putnici, što ne bismo njih pitali pa koja vam je potreba, pa koja vam linija treba, pa da vam treba brod ili vam treba nešto drugo. Dakle, uključiti... možda će rezultat na kraju biti isti, to sad ne znamo, ali je važno u taj proces uključiti rodnu komponentu i pokazati u krajnjem slučaju da je zapravo taj projekat jednaki benefit donosi i muškarcima i ženama. I takav je pristup i u urbanom planiranju i projektovanju isto, početi od potreba različitih grupa, nisu samo muškarci i žene, imaju druge grupe, deca, stariji, ljudi sa invaliditetom, razne grupe, pogledati njihove potrebe, vidjeti šta zaista njima treba i na koji način taj projekat može nešto da im doprinese i onda predložiti projekat. Da. A do kakvih se podataka došlo uvođenjem rodne komponente u klimatske promjene konkretno? Pa nije se došlo do nekih podataka, to nije neko, to je više, dakle, kažem, jedna nekako je dodatni korak u tom procesu. Da. To je, dakle, kad već razmišljamo o nekom procesu, to je samo jedan dodatni moment gdje mi sad razmišljamo, ok, kako to sad utiče na žene. Evo, daću opet jedan primjer iz urbane mobilnosti, nekako mi je to omiljena tema, ne znam. Ali, na primjer, sada, evo, gradska vlast odlučila je da jako proširi pešačke zone. Mislim, i sad to ima neke svoje... i benefite za ovo, za ono, za peto, za šesto, ali pitanje je da li su oni recimo uzeli u obzir to ko u tim zonama koje sad se zatvaraju kao pešačke recimo obavlja svakodnevno snabdevanje, da li su to žene, mogu lako biti, da su žene te koje svaki dan idu u prodavnicu ili na pijacu i vuku odatle neke kese i koliko je njima sada teže kad ne mogu da dođu prevozom bliže svoje kući, nego moraju dalje da pešače. Lako neke stvari koje se čine jako dobre za sve, ako ne istražimo dublje, može se ispostaviti da zapravo nisu tako dobre za pojedine grupacije. Zato je važno da uradimo taj korak, da proverimo, da vidimo šta su čije potrebe i ko zapravo ima koju ulogu u društvu i da onda znamo, ako smo na nekog negativno uticali, kako to ispravljamo. Da. Da. Mislim da kad pričamo o klimatskim promjenama i uopšte o zaštiti sredine, da je tu jako važno istaći i dakle položaj žena u društvu, odnosno koliko žena imamo na pozicijama moći ili koliko žene imamo kao vlasnica zemlje i tako nekih stvari, što eto mi ne možemo baš mnogo se pohvalimo u Srbiji time. Tako. Ali, eto, šta misliš ti koliko je bitno, dakle, da imamo žene na ovakvim pozicijama i koliko to može da utiče za neko poboljšanje, generalno? Pa bitno je. Bitno je, naravno da je bitno, zato što to reflektuje onda zapravo naše društvo. To što žene samo dođu do neke granice, onda dalje ne dođu, to znači da ti vrhovi ne reflektuju zaista ono što je stvarnost, to je da je nas 50%. Svakako da nije dobro to što je malo žena vlasnica zemlje, recimo. I to je isto nešto gde se sad može uticati i pomoći, recimo, ako su projekti vezani za, ne znam, nekakav pomoć poljoprivrednicima da pribave mehanizaciju ili nekakve načine, procese gde će da tu svoju poljoprivredu da transformišu tako da i ona bude zdravija, da manje zagađuje i tako dalje. Možda treba posebno pomoći tim ženama, poljoprivrednicama kojih je manje i koje najčešće, nažalost, imaju i manje sredstava za ulaganje u unapređenje svoje poljoprivredne proizvodnje. Dakle, mnogo češće su one vlasnice nekakvih manjih imanja i mnogo se teže zapravo bore i odlučuju
na to da, da tu svoju proizvodnju unaprede nego neke nego ovaj, neke ve, neka veća imanja gde su po pravilu vlasnici muškarci. Da, naravno, po pravilu, jer da. To su neke statistike, uvijek postoji neki izuzet. Da, i pored tih vlasnica koje bi trebalo da je više i da imaju veću moć isto, mislim da je jako bitno da u, na nekim lokalnom nivou, dakle, imamo žene u mesnim zajednicama, u opštinama, koje, dakle, učestvuju u pitanjima zaštitne životne sredine. Kakva je s tim situacija ovdje? Jel imaš pojma možda? Pa, koliko znam, gledala sam neke statistike vezane za žene, da, upravo u tim lokalnim ove institucijama, jel, dakle, u lokalnoj upravi. Da. I zapravo u samoj opštini ili gradu i tako dalje, na tim nekakvim nivoima nižim, ono, službeničkim i tako, ima više žena nego muškaraca. I onda, kako se penjemo, opet gore, ka mestu gradonačelnika ili predsjednika opštine, tako se ovaj, zapravo gubi broj žena, pa je malo žena koje učestvuju u radu gradskog veća ili opštinskog veća, kao tela ovaj, odmah uz ovaj, gradonačelnika ili predsjednika opštine. Međutim, ima u Srbiji na nekoliko gradova. Što misliš, koliko je to važno kad pričamo o temi klimatskih promjena i zaštite životne sredine? Kod nas je, nažalost, važno, zato što je, mi još uvijek živimo u nekakvom, prično, nekako političkom sistemu gde se jako gleda šta će ta glavna figura, nije važno na kom nivou reći. Dakle, mi nemamo sistem koji sam već nešto radi, mi nemamo nekakve ovaj, ljude koji će nešto raditi bez obzira šta se dešava sad politički, da li se menja ili se ne menja ili šta se dešava, nego mi zapravo i dalje nekako svaka ta promjena nama potpuno poremeti sistem, pa krene iz početka, pa su u upravama mnogi zaposleni više digli ruke od svega jer mogu da prate. Tako da je, kod nas specifično to jeste važno. Možda negde drugde nije važno, gde je konsenzus na nivou društva postignut, je da nešto treba da se uradi i kako to treba da se uradi i da se to radi. Međutim, kod nas gde sve i dalje nekakva politička volja i samo politička volja bilo šta pomera napred, jeste važno, naravno da jeste važno. E sad, naravno, to sad otvara druga pitanja za koje ja niti sam stručna, niti ovaj... Da, ovaj, meni je, kad pričamo o tome i u tom uvođenju rodne perspektive u disciplinu bavljenja klimatskim promjenama, ovaj, jako mi je zanimljivo, nešto sam gledala po netu, da baš ima dosta nekih ženskih inicijativa i neki, ta ženska solidarnost je tu baš došla do izražaja, da su se žene zajedno udružile i čak sam videla da postoji taj termin ekofeminizam, koji mi je vrlo simpatičan, moram da priznam. Ovaj, jel znaš ti za neke primere iz sveta koje su tako da su se žene udružile protiv, mislim, ne protiv, nego u borbi za ovakve neke stvari? Ima neki puno pozitivni primjer. Ima puno primjera, zapravo žene su zaista ovi nekako nosioci promjena. Ima ove što primjera aktivističkih, na primjer ima taj primjer iz Australije, organizacije koja zapravo privlači žene da potpišu neku vrstu ugovora, sporazuma, obaveze da će smanjiti taj svoj impact, i onda one zajedno rade na tome, a cilj organizacije je da dođe do 1 miliona žena ili tako nešto i mislim to se stalno povećava, taj broj. Potom imaju organizacije ove, da kažem, međunarodne, ozbiljnije organizacije koje se bave politikama, lobiranjem, finansiranjem projekata i tako dalje. Dakle, nekakvim na višem nivou uticajima na različite procese vezane za klimatske promjene. U Njujorku sam imala priliku da učestvujem na tom panelu gde je jedna od govornica bila zapravo jedna advokatica koja je predstavnik organizacije koja se bavi time da projekte oceni na temu rodne ravnopravnosti i njihovog benefita koje oni donose ženama, da ih vrednuje, čak imaju sopstveni sistem koji su osmislili, i zapravo nude to kao način da sad druge različite organizacije koje daju finansije, jel, koje daju novac za projekte, koriste taj njihov sistem da na taj način provere da li je zaista ta rodna komponenta ispoštovana, jer važno je da bude ispoštovana, a takođe i pomažu drugim organizacijama, projektima i tako dalje da uvedu tu rodnu komponentu, da dođu do finansiranja,
da dođu do načina da realizuju svoje projekte. Dakle, dešava se na nekako dva nivoa, čini mi se, taj ekofeminizam. Da. Jedan je taj aktivistički, gde mi utičemo na pojedinca, na žene, kroz žene i na domaćinstva. To si u Srbiji pokazalo isto. Važno, dakle, kada utičemo na ženu, mi zapravo utičemo na njenu okolinu, jer ona je daleko spremnija da natera, da tako kažem, svoje ukućene da promene svoje navike, a da onda to i dalje po svojoj okolini nekako širi. Dakle, to je jedan nivo delovanja, drugi nivo delovanja je ozbiljniji, da kažem, na nekakvom strateškim nivou, na nivou politika, na nivou odluka i tako dalje. I podjednako, mislim, su važni. Da, oba su jako bitna. Sad si pomenula tu konferenciju u Njujorku, ti si tamo predstavljala projekat rodne komponente i klimatske promjene u Srbiji. Kako je to sve izgledalo, šta si ti njima izložila i šta je tebi bilo tamo najzanimljivije? Verujem da je bilo jako interesantno. Jeste, zaista, vrlo zanimljivo iskustvo. Ja sam zapravo išla kao predstavnik UN Women-a ovde iz Srbije, kao neko koji je učestvovao na njihovim projektima vezanih za rodnu ravnopravnost i klimatske promjene. I zanimljivo je da je upravo kancelarija ovde u Srbiji jedna od malobrojnih u svetu koje su se vrlo aktivno bave ovom temom. I ja sam pozvana da na tom panelu zajedno sa učesnicima iz drugih zemalja i drugih regiona zapravo ispričam šta smo mi to ovde radili, koji su rezultati i tako dalje. I bilo je to zaista zanimljivo sa dve strane, mislim. Meni je bilo zanimljivo zato što sam tu čula neke zapravo sa čim se susreću i na koji način o klimatskim promenama razmišljaju neke druge žene koje se bave nekim potpuno različitim stvarima nego ja i u potpuno različitim regionima sveta. Da. Pomenila sam ovu Kathy advokaticu koja to radi na tom nekom strateškom političkom nivou i aktivističkom, ali na tom višem nivou. Potom je tu bila jedna vrlo ovako grassroots aktivistkinja iz Afrike koja je vrlo davala sjajne primere, vrlo konkretne tih plemena i tih naroda u Africi koji dalje vrlo, vrlo žive, njihov način života je izuzetno vezan za prirodne cikluse. I sada sa poremećajem prirodnih ciklusa njihov način života je izuzetno ugrožen. Dakle, oni su tačno znali kada pada kiša i tritove sad, jel način života je vezan za to šta se radi kad pada kiša, šta se radi kad je suša i tako dalje. E sad kad se to poremeti pa ta kiša ne padne, šta se dešava? I naravno kako to mnogo više pogađa devojčice i žene u tim narodima nego muškarce, jer su upravo one te koje idu po vodu, pa sad ona umjesto da ide po vodu 2 km, ona ide 5 km po vodu. Mislim, dakle, neki vrlo primeri plastični i jako zanimljivi. Bila je tu predstavnica ovih ostrvskih država, mislim da je Trinidad i Tobago bio u pitanju, ali dakle svih ostrvskih država koje se opet susreću sa svojim specifičnim problemima razornih uragana, kojih je sve više i sve su razorniji, podizanja nivoa vode i tako dalje. Dakle, stvarno smo čuli različite priče. Publike je bilo puno, dakle, izuzetno je pažnju izazvao ovaj panel. Ta soba nije bila mala, bila je prepuna, ljudi su čak i na podu sedeli i mene je prijatno iznenadila i jako angažovana ta publika, zapravo kada je došla red na nekakva pitanja, bilo je puno ljudi koje se javljalo, koji su imali da ispričaju svoje iskustva ili šta oni rade u svojim zemljama, tako da je bila jedna vrlo ovako živa rasprava. Ja sam pričala upravo... Što si ti tačno prezentovala tamo? Da, to me zanima. Pa upravo ta dva projekta koja je UN Women ovde u Srbiji radio, na kojima sam ja učestvovala, to je taj projekat koji sam pomenula vezan za projekte koji se bave klimatskim promenama i traženje rodne komponente u tim projektima. Mi smo pre nego što smo se bavili tim, da kažem, mentorskim procesom pomaganja aplikantima da razviju rodnu komponentu, takođe i obišle Srbiju i održale tribine u više gradova, mislim, Užice, Niš, Novi Sad, Beograd, Sombor, Šabac, mislim, stvarno smo u puno gradova bile, da pričamo upravo o tome kako uopšte razmišljati o klimatskim promenama i rodnoj ravnopravnosti, pa i o urbanizmu
rodnoj ravnopravnosti i održivom razvoju uopšte, koji je važna tema sigurno za sve lokalne samouprave. I ovom drugom projektu koji se ticao upravljanja otpada u domaćinstvima i rodnoj ravnopravnosti. Da, šta si sve u okviru tog projekta radila? Do kakvih ste sve podataka došli? Na taj projekat je zanimljiv. Mi smo u stvari prvo spravili jednu anketu da vidimo šta su sadašnje navike i stavovi građana i građanki na temu upravljanja otpadom i pre svega zapravo njihov stav na temu reciklaže i mogućnosti reciklaže, i dobili smo neke vrlo zanimljive rezultate, rekla bih. Osim što smo saznali ove neke, da kažem, statistike, to je da četvrtina našeg otpada je jednokratna plastika, što je stvarno puno. I naravno znali smo da je infrastruktura odlaganja otpada kod nas zaista u lošem stanju, i to su građani apsolutno toga svesni, to su potvrdili, ali je bilo i nekih iznenađujućih podataka koji negde i u krajnjem slučaju ulivaju optimizam, a to je da već i sada 30% domaćinstava ipak reciklira, bez obzira što su uslovi za to zaista bedni. Potom 90% građana smatra da je jako važno da se priča o zaštiti životne sredine, to je jako važna tema za budućnost. Pomenula sam da je 60% prestalo, odnosno smanjilo upotrebu plastičnih kesa, što je isto sasvim dobar rezultat. Ono što je negde nama možda bio najvažniji rezultat i zaključak jeste da su žene te koje su nosioci promjena, dakle da je mnogo više žena se izjasnilo da su upravo one te koje u domaćinstvu donose te pozitivne promjene i koje su u stanju da utiču na celo domaćinstvo i na svoju okolinu generalno. Nakon što smo to istraživanje uradili, obradili i izvukli te zaključke, imali smo i tu kampanju, internet kampanju, mada smo kroz istraživanje videli da i dalje 50% ljudi kao osnovno sredstvo informisanja im i dalje televizija. Ipak, da. Da, bez obzira na to širenje, da, ekspanziju interneta. Ali dobro, ovo je bila internet kampanja koja je istakla neke od ovih koje sam i sad ja rekla, ovih naših zaključaka, i pozvala pre svega građanke, ali i građane, zašto ne, da zapravo preuzmu nekakve korake da smanje sobstvenu proizvodnju otpada. Mislim da negde važno je reći da zaista kod nas način kako se na nivou države otpad odlaže nije idealan i mi nemamo možda sve uslove koje bismo hteli. Međutim, to ne treba nas da spreči. Odnosno, mi ne treba da čekamo da država sad napravi ne znam kakva reciklažna postrojenja i dvorišta i ne znam šta, nego zapravo mi treba da radimo na tome da svako pojedinačno smanji količinu otpada koju proizvodi. E sad, to opet može da se uradi na toliko puno načina u svakodnevnom životu i mnogi od njih se mogu lako naći na internetu. Da. Mi smo recimo odabrali da se fokusiramo kroz tu kampanju na posebno jednokratnu plastiku, odnosno jednokratne boce, koje su pored plastičnih slamčica i čepova najčešći vid plastičnog otpada. Dakle, od tog plastičnog otpada, koji je četvrtina našeg otpada, najviše su flašice. Koje se, da. Tako je. I onda šta bi bilo rješenje? Pa da nosimo svoju flašicu i da je dopunjavamo. Da kad naručimo limunadu u kafiću, zamolimo da nam donesu slamčicu. Da, da prosto smanjimo tu upotrebu plastike koja zaista nam ne treba. Mislim, zaista nam ne treba. U krajnjem slučaju, te plastične flaše koje čine većinu otpada su i loše za zdravlje, odnosno sastav te plastike nije dobar za nas i verovatno bi bilo i bolje da ne pijemo. Da. Ja sam skoro videla neko istraživanje, izašlo je, ne znam da u Guardianu ili gde, da u Velikoj Britaniji muškarci manje recikliraju zato što se plaše da će neko da protumači da su gej ako vidi da recikliraju. Meni je to baš bilo strašno, baš ono, i to istraživanje, ne znam koliko posto, ali baš je onako bilo zastrašujuće. Koliko ovakve rodne uloge i stereotipi utiču na to kako se ponašamo kad je naša zemlja u pitanju i briga o njoj? Evo, ja imam jedan odličan primjer iz Srbije, nije istraživanje. Dobro. Ali pomenula sam da smo imali tu malu turneju po Srbiji na ovu temu, i kada smo bili, čini mi se, u Novom Sadu, došli su ovi momci iz jedne
firme ove, koja se zapravo bavi prikupljanjem limenki. Dakle, ove, oni rade na tome da prikupljaju limenke koje onda obrađuju, recikliraju, što ja znam. I sad, ne znam, oni su tu imali neke razne ideje ove, da se na kantama postave poseban prsten, da se stavi limenka, da se to sačuje i tako dalje. Ali oni su rekli jednu zanimljivu statistiku koju su oni izvukli, dakle, ove, iz njihovog posla svakodnevnog, to je da jedini način koji su oni našli da motivišu muškarce da te limenke recikliraju je bio da za, u zamenu za te limenke dobiju pivo. Wow. To je bio stimul. Okej, kakva motivacija. Dok su žene, naravno, nisu imale nikakav problem da, da. Odmah odlažu te limenke. Tako da je to je ovaj zanimljiv bio. Da, vrlo zanimljivo ovaj, stvarno. Svima nam je to bilo jako ovaj, simpatično kad su nam to ispričali. Ove, zato su, ja mislim, i došli, to ih, ta njihova iskustva ih i privukla dođu na tu, na, da vide ovi, šta je zapravo, dobro, o čemu mi tu pričamo. Dobro. kad je rodna ravnopravnost u pitanju. Tako da definitivno ovaj, ima tu nečeg. To su apsolutno te rodne uloge koje u našem društvu i dalje i tekako postoje. UN Women je imao isto ovaj, pre nekog vremena kampanju, postavljali su baš na svoju Facebook stranu. Mislim da to može bilo čak i pre godinu ili godinu i pol. Ove, te statistike o rodnim ulogama kod nas i zaista kod nas sve to i dalje postoji. Dakle, i dalje su žene te koje više kuvaju, i dalje su žene te koje više vremena provode sa decom, u čišćenju stana i tako dalje. Samim tim, one zapravo imaju veći uticaj na sve te stvari, a muškarci nekako, pošto inače ne razmišljaju o tome, ovaj... da. Mislim, sve ovo što smo pričale zapravo dokazuje, dakle, koliko je bitno da se u svim tim projektima, dakle, obuhvati ta rodna komponenta. Ako hoćemo da zaista dopru do onog Da, sad zamišljam zapravo koliko su sve te stvari koje nemaju tu komponentu slepe na određene stvari. Da. I koliko se onda propušta. Tako je, dakle, mislim da je to upravo zanimljiva poruka, dakle, ako pravimo bilo kakvu kampanju na temu ekologije, treba da vrlo aktivno uključimo jedne i druge, zato što zapravo mnogo će, žene će to bolje primiti. Mislim, jednostavno bit će bolji recipijenti te poruke, očigledno, nego muškarci, mada kada u anketama se pita, jel? I jedni i drugi će podjednako reći da je to važno, ali onda u stvarnom životu, u tim svakodnevnim navikama, žene su mnogo spremnije da svoje navike promene. Da li postoji neka statistika, pošto što najveća katastrofa što se tiče klime koje su u Srbiji desile su ove poplave koje su bile 2014. godine. Da li tu postoji neka statistika koja je rađena koliko su žene bile pogođene ili tako nešto? Ja ne znam da postoji ta statistika. Verovatno da jesu bile više pogođene iz prostog razloga, kažem ponovo, što su ove već ugrožene svojim položajem, pa je ovo, da kažem, samo dodatno, ali ja ne znam, možda je rađena, ali ja zaista ne znam da tako nešto postoji. I jeste ta tema kod nas nekako, ne samo kod nas, u mnogim zemljama to je nova tema i to sam saznala u Njujorku, dakle da svi još uvek negde traže način da rodnu ravnopravnost, da nađu tu rodnu komponentu u pitanjima klimatskih promjena. I zapravo je taj panel bio zanimljiv zato što je svako od učesnika, odnosno učesnica, bio možda jedan učesnik, imao neko svoj aspekt, svoj različiti aspekt i perspektivu i svi smo nešto naučili jedni od drugih. Meni je dosta njih prišlo posle toga da mi baš kaže da im je jako zanimljivo to što sam pričala, jer obično su tim međunarodnim organizacijama, u jednim nacijama, ljudi koji se bave to strategijama, politikama, nekakvim takvim merama, a ja sam opet neko ko je iz nekakve ipak inženjerske struke i ko ima neke, uvijek neki praktičan primjer. To je njima bilo ovako zanimljivo. Nisu do sad se susreli sa takvim, recimo, pogledom na stvari i sa takvim pogledom na rodnu ravnopravnost. I ta tema, u krajnjem slučaju, rodne ravnopravnosti i urbanog razvoja i urbanog planiranja je također nešto što se tek probija. Par zemalja je to, to implementira, poput, odnosno par gradova, Beča, Šveđani su malo počeli, ali u većini čak i razvijenih zemalja to uopšte nije nekakav mainstream proces. Da. Dakle, svi to tek negde uvode i pitanje je koliko
uopšte to uspeva još uvijek da se probije kao tema dovoljno za istraživanja. Međutim, sigurna sam da će biti sve više. Da, da, nadajmo se. Ove, za kraj bih te samo pitala da li misliš da je jedna od stvari za održivi svet, jedna od glavnih stvari rodna ravnopravnost i zašto? Pa jeste. Jeste, zato što zaista, mislim, žene su 50% planete. I, mislim, ponašati se da, kao da tih 50% planete se ne pita ili je isto kao drugih 50%, malo mi deluje nekako samo po sebi neodrživo. Dakle, ako bilo šta, bilo koju meru uvodimo, valjda je logično da ćemo proveriti da šta o tome misli 50% stanovništva. Dakle, mi često nekako, često se od rodnoj ravnopravnosti, ona se stavlja u isti koš kao ranjive grupe, marginalizovane grupe i tako dalje. Meni je to nekad malo čudno. Mislim, jeste, ima to neku svoju logiku, ali s druge strane mi je čudno, mislim, kako mogu biti marginalizovana? Ja sam zaista polovina, 50% da, mislim, ukupnog stanovništva. Zašto? Da. Kako je uopšte došlo do toga da, da smo mi sad marginalizovani, zapravo čak i više od 50%, nešto malo više su žene. Dakle, apsolutno mislim da je to jedini u stvari ispravan put. Evo opet ću dati praktičan primjer. Pomenula sam da je energetika bila jedna od, recimo, tema koju smo gledali i kako smo kroz nju tražili rodnu komponentu. Razni su sada, se predlažu u sistemi da bi se naravno smanjila emisija, mm-hmm. Od grejanja, od načina na koji pravimo energiju u atmosferu. Traži se način da se u krajnjem slučaju naše domovi učine efikasnima, jel? Pa da li je to kroz termoizolaciju, kroz efikasnost samih uređaja koje koristimo za grejanje i tako dalje, sad tu ima raznih tema. Ali recimo treba, kada se bilo što od toga radi, a na toj temi se možda u Srbiji i najviše radi, mm-hmm. jer to je nešto što je lokalne samouprave kontrolišu, pa je to neki, to su neki projekti da oni mogu vrlo direktno da utiču na građane i često i utiču. Ali recimo po meni tu treba razmisliti o tome da subjektivni osjećaj temperature za muškarce i žene uopšte nije isti. I o tome imaju naučna istraživanja. Dakle, ja ne pričam ništa što je neka izmišljotina, nego vrlo izmereno, vrlo konkretno. Da, činjenica. I sad, ako ja znam da je ženi uvek 2 ili 3 stepena hladnije, odnosno niža temperatura nego muškarcu, zašto ja to ne uzimam u obzir kada određujem šta treba da bude prosječna temperatura grejanja? Jer super je, ja isto želim da uštedim i želim da ne zagađujem okolinu, ali također ne bih žela da mi bude hladno. Mislim, tako da kad već radimo proračune, kad već smišljamo koji ćemo mehanizam da koristimo, koliko ćemo termoizolacije da stavimo, zašto ne uzmemo kao referentnu vrednost žensku temperaturu? Mislim, to je jedan primjer, ali ne vidim neki razlog, recimo, da se tako nešto ne uvede kao mainstream, ali naravno još smo daleko od toga. Da, još jedno pitanje za kraj, pošto smo i na početku još spomenula kako je mnogo važno i meni se čini da svi mi tražimo sad neku naredbu od ne znam koga da nešto promeni, a zapravo kada pričamo o klimatskim promenama je najvažnije to kako mi delujemo kao pojedinci. Dakle, kako mi u Srbiji, šta bi ti rekla, eto, posle svega iskustva i istraživanja ove teme, kako mi možemo kao pojedinci da doprinesemo dakle, ova naša planeta traje što duže. A možemo, i mi možemo na mnogo načina, kao i svi ostali stanovnici planete. Meni su nekako najlakši upravo ovi koraci vezani za otpad. Pomenula sam, znači, da smanjimo upotrebu te jednokratne plastike. Dakle, ako tu plastičnu ambalažu možemo zameniti sa nečim drugim ili koristiti svoju ambalažu, mislim da je to zaista mali mala gest, promjena u nečem, brzo se mogu videti rezultati. Međutim, pored smanjenja otpada možemo mi još mnogo stvari. Na primjer, na početku sam pomenula zelenilo u svakom dvorištu, ili recimo tu našu želju da ako možemo popločamo dvorište, da ne bi slučajno morali da kosimo travu ili skupljamo lišće iz dvorišta. Ovo je vrlo česta, vrlo čest komentar. Nažalost, time i ako remetimo prirodu, dakle, kada bismo imali u svom dvorištu
I namjerno ću da pričam o dvorištu, iako verovatno ti živiš u zgradi. Da, ne. I ja živim u zgradi i većina Beograda može živi u zgradi, ali zapravo većina Srbije živi u kućama. Da. I zgrade su vrlo mali procenat izgrađenog fonda u Srbiji, a zapravo su kuće mnogo veći procenat izgrađenog fonda. Dakle, ako bi svi u svom dvorištu ipak imali neku travu i posadili neko drvo, možda čak i malo bliže kući, mogli bi prvo da smanje oticanje voda u kanale i u cevi koje se zapušavaju, a da tu vodu vrate u njen prirodni akvifer kada padne kišnica. Mogli bi recimo sa drvetom bliže kući da ohlade tu kuću na prirodan način, a ne da pale klimu koja, klima možda greje nas unutra, ali zagreva, ali da, ona hladi nas unutra, ali ona zagreva atmosferu napolju, pravi toplotna ostrva. Mogli bi da u krajnjem slučaju doprinosimo tom biodiverzitetu, važna posljedica klimatskih promjena koju možda nismo pomenuli do sada. U ovom razgovoru jeste uticaj na živi svet, na manje vrsta, ugrožene pčele, što opet dalje ugrožava biljke, a to će sve pre ili kasnije ugroziti naše zdravlje. Da. Dakle, sve to ima uticaja, to što se nas nešto u tom trenutku mrzi, i čini nam se da je to pravi način da uradimo, to je samo zato što u stvari mi nismo osvestili šta to znači u ciklusu tom prirodnom, šta to znači za planetu. I to je možda nešto, iako naši građani kažu životna sredina je važna, možda je zadatak svih nas, medija pogotovo, da što više rade na tome da osvestimo naše ljude, da razumeju zapravo šta to znači. Dakle, da svako pojedinačno kako tretira svoju okolinu je zapravo njegov odnos prema zaštiti životne sredine. Da, ja se nadam da evo posle ove emisije bar jedan slušalac ili gledalac će rešiti da više ne koristi kese ili ne vuče sa sobom plastičnu flašicu. Jel mogu samo još jednu stvar sam setila? Da, mada to kod nas je teško i to moram da priznam. I meni je teško, ali pošto se emisija zove Tampon zona i pošto su teme rodne, ja bih htjela da dodam to da možda ćemo mi kao kupci izvršiti pritisak na neke lance trgovinske. Po inostranstvu već uveliko se koriste menstrualne one čašice ili menstrualni donji veš. Dakle, specifično dizajnirane da ne bismo morali da bacamo sumanutu količinu tampona ili uložaka svakog mjeseca. To je nešto što konkretno samo žene mogu da urade. Jeste, ja od skoro koristim menstrualnu čašicu i mogu da preporučim svima. Tako da, ali dobro kod si nas se setila, ne znam, evo... Da. Ima da se nabavi kome treba neka mislija. Od prilike, jer teško se nabavlja, kod nas nema da se kupi. Ali je recimo to nešto što baš ovako za slušateljke specifično tela sam... može to da napomenem zato što dobro je... Dobro si se setila. Tako je emisija. Jeste. Hvala ti puno, Milana. Nema na čemu, mnogo ti hvala što si me pozvala zato što ja slušam ove sve emisije. Hvala ti, a mi se vidimo sledeće nedelje.